U okviru akcije Pomozimo komšiji, aktivisti gradskog odbora Srpske napredne stranke u Novom Pazaru uručili su humanitarnu pomoć Izetu Pezo i u naselju Ćirimidžinica. SNS poziva ljude dobre volje da se priključe akciji i pomognu sugrađanima kojima je pomoć potrebna. Izeta Pezo se punih 18 godina bori sa zdravstvenim problemima. Paket sa osnovnim životnim namirnicama i kućnom hemijom joj mnogo znači i stigao je, kaže, u pravi čas. Stvarno mi ovo mnogo znači, jer ja sam bolesna. Evo, 18 godina nosim kesu, 18 godina sve otišlo, što ono kažu, u haos. Ovo je u kuću i opšte napravila i sve, ovo je bila paplosa, odnijela. Ali opet nekako sam se skućila i to s bratom tu živim i mnogo stvarno hvala što su došli da pomognu, da izađu susret. Stvarno, mnogo hvala svima. Za aktiviste Srpske napredne stranke u Novom Pazaru ovo je samo jedna u nizu do sada realizovanih akcija. Oni pozivaju sve ljude dobre volje da im se pridruže i pomognu onima kojima pomoć treba. Mi smo danas u akciji Pomozi komši posetili našu sugrađanku Izetu. Videli ste i sami u kakvoj situaciji je reč, zato ja ovim putem apelujem na sve ljude dobre volje da se pridruže ovoj akciji i pomognu našim sugrađanima kojima je pomoć potrebna. Naša Srpska napredna stranka će i dalje nastaviti sa ovakvim akcijama.